Jednog jutra, dok je sunce još zijevalo iza brda, patka Pika je odlučila da to bude njen najzabavniji dan ikad. Danas ću pronaći jezero od pene o kojem svi pričaju, rekla je i raširila svoja mala krila koja su više ličila na sušilicu za veš nego na prava krila. Krenula je kroz trsku, ali se odmah zaglavila između dve stabljike. Kva, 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 ove trske su kao zagrljaj bez kraja. Smejala se dok je pokušavala da se oslobodi. Kad je napokon uspela, jedna trska joj je ostala u periju. Sad imam modni dodatak, rekla je ponosno i nastavila dalje. Na putu je srela žabu Žuču koja je sedela na listu lokvanja. Žučo, znaš li gdje je jezero od pene? Žaba se nasmejala i rekla, znam, ali prvo moraš da prođeš kroz jezero Mehurića. Savršeno, obožavam mehuriće, viknula je Pika i skočila u vodu. Mehurići su pucketali oko nje, a jedan joj se zalepio za kljun. Kva, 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 sad izgledam kao da imam penu za brijanje, smejala se patkica. Dalje je naišla na labuda koji se ogledao u vodi. Dobro jutro, gospodine važni, rekla je veselo. Labud se uspravio i rekao, ja sam kraljevski labud, a ti? Ja sam kraljevska patka sa trskom u periju, ponosno je rekla. Labud se nasmejao i pokazao joj put do velikog belog jezera. Tamo je tvoja pena. Kada je Pika stigla, vidjela je da jezero stvarno izgleda kao ogromna kupka od sapunice. Skočila je unutra bez razmišljanja i napravila talase toliko velike da su oblaci zaplesali iznad nje. Kvak, ovo je bolje od najmekšeg jastuka, vikala je dok je pravila mehuriće u obliku srca. Odjednom se začuo glas. Ko to pravi haos u mom jezeru? Bio je to stari žabac stražar. Pika se zbunila, ali onda prasnula u smeh. Ja samo testiram kvalitetu pene, ništa više. Žabac je pokušao da bude ozbiljan, ali se i sam nasmejao. Tada je jezero zablistalo i pretvorilo se u oblak koji je podigao visoko u nebo. Ha, sad sam patka koja leti na peni, vikala je dok su se mehurići sjajili kao zvezdice. Kada se spustila nazad, shvatila je da svugde gde je prošla ostao je trag mehurića i smeha. Od tog dana svako ko dođe do tog jezera čuje njeno veselo kva, kva, kva. I svi znaju, to je patka Pika, čuvarica smeha i najvećih mehurića na svetu.